Hvala vam, predsjedniče. Izuzetno mi je važno što sam danas ovde i želim takođe da vam kažem da je ovo jedna od retkih prilika kada su, čini mi se, skoro svi ministri došli, nisu došli samo one koji su službeno odsutni van zemlje, što čini mi se i nadam se da vama dovoljno govori o tome koliko je nama stalo do Kosova i Metohije i koliko je u stvari nama stalo do toga kako se vi osjećate i da čujemo šta vi kažete. Ja ću sada sa svim ministrima postupiti po ovim usvojenim zaključcima, radit ćemo dalje na tome i neću da dužim, reći ću vam samo da vas molim da računate, kao što znam da računate na predsednika, da na taj način računate i na vladu Republike Srbije, jer ćemo učiniti sve što treba. Zaista sve što treba da vidite da smo tu za vas u svakom trenutku. Hvala i pozdravite vaše porodice.